I u svemu tome sam zapravo to ja. Dakle, treniram u fitnessu sam 20 godina, zdravo se hranim, imam smisla da se obučem, šta je još rekla, šta sam još htjela da podvalim, ja nikada ništa nisam podvaljivala, ja sam samo davala savete i pokazivala neki svoj stil. Ne, nije stvar u tome. Meni je sad opet pokazatelj koliko je žena ženi vuk. A onda sam naišla na Oliveru Ćirković, koju definitivno uvažavam vrlo sa svim njenim stavovima i sa njenim načinom kako ona to vrlo prosto ume da, prosto ne mislim prosto, nego nekomplikovano objasni neke stvari i onda je baš skoro davala neki podcast je bila, pa sam uhvatila njen Reels, gde je objašnjavala Mile hvala za ružu. Venda mi dalje šalje, ne šalje, to je Mile. Gde sam shvatila da objasnila je kako li je raditi u ženskom kolektivu. Dakle, žene moje drage, ja sam ponosna na vas ovde, zato što ste vi žene koje nemate ono što ja mislim, ne samo zato što smo svi ovde zajedno, nego negde mislim da je frčkava, hvala za timsko, nemate trunku neke ljubomore i sujete i niste neko ko će bebi hvala za timsko, neko ko će ženu da sputava, nego ćemo da se bodrimo zajedno. Zanimao me negde u ovom komentaru poriv te žene da mi to uopšte napiše i to se uvek pitam koliko je ona nesrećna i nezadovoljna, zapravo frčkava pozdrav, kad je morala meni da napiše takav komentar. A ja ću vam sada izbaciti i taj citat iz moje knjige, koji se baš sad nešto ne vidi. Ne vidite, da? Ali dobro, pogledajte na mom Instagramu. Sve u svemu poučan je. Naravno, koristila sam metafore, pa bit će tu dosta lepih citata. Eto, to sam želela da negde vam ispričam koliko su žene gore od muškaraca, definitivno. Pogledajte ono dole tamo. Kupila sam u Bosni ne znam koliko hemije, koliko je jeftino. Mislim da sam kupila za jedno 3 meseca i šampone i dezodoranse i kese i svu hemiju za kuću, apsolutno sve za 40 €. Da znate inače koliko je tamo povoljno. U šoku sam ostala, mislim to sam već kupovala sa Ivom letos i sad sam išla u još jedan market koji je još jeftiniji u Bosni.